Ne, narod se ne kupa, očigledno. Od cigarica, bombonica, žvaka i tako dalje. Zavod je tu napravio malu foru da ta klešta izgledaju kao da je to neki V12 motor ispod haube, ali u suštini najobičnija klešta. Evo koliko su se ukopali. U suštini ti lanci se ne istežu zato što su kratki. Desio se neki problem. Evo, stavili smo ga sad na drugu dizalicu u garažu, pogledajte koliko ulja kaplje. E pa Marija Cvijić, sreća nam godišnica braka. Vrpa! Penda, jel krećeš sa S3? Srećom, pa nije mnogo prljav, da? Znam da je unutra katastrofa. To nije čišćeno i prano unutra, a tako smrdi na cigarčine da je to strašno. Mislim, ni sumnja će kod mene da stigne neki auto lepo. Pogledaj kako je lepo, svuda. Sve moram da vadim iz mrtvih. Zašto već i to jednom nogom u grobu i dođu kod mene i ruku spasa da traže. Jel mogu ja da odmorim malo? A ovaj Audi je kontaminirao ceo. Daj da ga potopimo. Hauba, dugine boje. Zreo je bio za ovo. Ovaj mučenik nije u životu, ali u životu izgleda poliran. E, taj zvuk hoću samo da čuje. Samo slušaj. Dođi od ovog lesa. Ti što grebe kao četka, kao šmirka. Ima nešto belo u njemu. Da, ima, to sam snimao gore, je, te bele tačkice. Evo, kao da je neko krečio nešto. Nešto ga isprskao, ali evo su u glini. Sad moramo da okrenu. Malo da poliramo ga. A, polira se ceo, šta je. Krećem sa generalnim sređivanjem S3. Šta podrazumijemo pod generalnim, znači veliki servis, lanac i tako dalje, evo sad ću da idem redom. Motorno ulje, pošto sam gore sipao Castrol čisto da propere motor. Zašto ga menjam ponovo? Zato što hoću da skidam karte, to sam već objasnio, da bi se očistilo sito pumpe. Ujedno ću da pregledam i kakav je lanac i ovi španeri od same pumpe za ulje. Znači imamo antifriz, termostat, jer ste videli da nekad ono zna da padne temperatura, nekad se vrati. Kompletan set zupčinja Continentalo, znači od pumpe za vodu, španera, ovih malih rolnica, šrafova, zupčasti kajš, PK španer, pošto sam kajš gore zamenio, on ima samo taj PK španer, onda sam uzeo lanac, španer i ovu remenicu varijabilnu. Prednji stabilizator i zašto? Zato što sam kod Milovana video da su na dva stabilizatora ove gumice zaštitne pocepane, tako da uvek se menjaju u paru, to da znate, nemojte nikada menjati samo jedan stabilizator. Donji nosač motora, prednji diskovi pločice, zadnji diskovi pločice, kočiono ulje. Penda je već krenuo sa detailingom motora nekim blagim, rekao sam mu da ne mora to odmah sada radi, zato što hoću prvo da uradim taj kompletan servis, pa da auto onda ode na farbanje, branika, ono što sam vam pokazao, i nakon toga može Penda da nastavi dalje sa detailingom. Evo, prvo da vidimo kako je ulje nakon 1500 km, koliko sam ja prešao. Vidi se ovde samo kroz svetlost kao brownkasto, ali vidi se da je crno. Znači, definitivno mu je trebalo ovo pranje sa novim uljem. Eto, posle 1500 km benzinac, kako ulje može da bude kada pre toga nije se radila ta redovna zamena ulja u motoru. Znači, morate samo da vodite računa, pošto je karter aluminijumski, on je sad zalepljen, znači svi šrafovi su odvine, drži ga više ništa, ali polako šrafcigerom imate ovde kao ove male džepove, nategnite da biste odlepili karter. Sito čisto. Sad ćemo detaljno ga pregledam, ali koliko vidim, nema onih opiljaka. Evo da upalim i lampu, vidi se da nema opiljaka. Ima ovde verovatno od silikona, to je standardno. Što znači da definitivno ovaj motor, to jest ovaj auto, nije cepan. Ja ću svakako ovo da očistim ovde, ali ovde ovo sito zna da bude toliko prljavo da se smanji taj pritisak ulja, da motor gotovo ostane bez pritiska ulja i da pali lampu za ulje na leru. Evo i sam karter, znači samo se vidi ovaj silikon koji je fabrički zalepljen, znači nije nikad skidan ovaj karter, to se vidi. Sad da li ima nekih prljavština, pa nema, prosto ima ove skrame od neredovnog menjanja ulja, a ipak je prošlo tu 17 godina. Skinuo sam ovu zaštitu plastičnu, da bih eto video kakav je lanac. Lanac je odličan, znači nema lufta nigde. Lančanici su odlični, takođe, originalni je ovo Audi, vidi se da nije pohaban uopšte lančanik. Španer je dobar, klizač, vidim da nema onih tragova habanja, tako da taj deo neću da diram, samo ću da očistim sada u krug. Znači dole ovo na karteru, karter sam odsedio dulje, evo vidi se koliko je prljav. Sad idemo Strafix, vrela voda, kiselina i da ga oribamo koliko je moguće. Stigao i nov filter za ulje, jer svakako ću njega da zamenim zato što se skida karter. Karter 7 puta pran
vrela voda, četkica, jedna, druga, dve tečnosti za zamašivanje, ali to je to što je moglo da se izvuče. Znači ovo po zidovima što je ostalo, verovatno bi ovo moglo da skine neka ultrazvučna kada, ali bitno mi je, mislim, da je očišćen, da nema onog starog ulja, da nema skrame, da nema ničega. Dno je čisto, tako da sam siguran kad se bude novo ulje sipalo, da na meraču neće da se vidi, već samo ono mokro, što bi i trebalo u stvari da bude kad se izvadi merač na benzincu. Odmašćen karter, stavljen silikon. Takođe kompletan blok, sve je očišćeno gde treba da legne karter, jer opet da naglasim, ovaj motor nema dikton kartera, već se fabrički stavlja samo silikon. Sada mogu da zamenim i ovaj donji nosač menjača, znači imate ovde jedan šraf za Gedoru 21 i ova dva za Gedoru 16. Čime se zanimaš, to je instalacija? Yes. Znači i ova sedišta se vade napolje. Naravno. Kako je ovo prljavo, molim te, ovde samo ono na pola. Ja sam ti rekao da je ovo najčistiji auto koji sam ti dovezao da radi. Pogledaj kako je lepo. Vidi ovo. Od cigarica, bombonica, žvaka i tako dalje. Svega pomalo. Da. Navodnjavanje. To ima da sadimo sad ovde prvo. Pa nemoj da ga kupaš toliko. Narod se ne kupa. Ne kupa. Gledaj ovaj deo ovde. Ajde vidimo šta možeš da uradiš. Pošto se silikon dole na karteru stegu, jer je prošlo više od 24 sata, sada mogu i da sipam ulje. E sad ja kad krećem da radim veliki servis, mislim šta volim uvek, da sva ova creva i sve ovo što smeta ovde da sklonim, izvučete celu ovu posudu kako ne bi smetala, i ja obavezno i ovu posudu za antifriz skidam i celu tu posudu sa oba ova creva prebacim ovo preko motora. Ovdje imate onu korubu, nju morate da skinete jer mnogo lakše će vam biti za rad. E sad ja sam skinuo i crevo od turba kad sam skidao karter, znači ovo ide iz turbine u ovom intercooler. Prilikom skidanja ove remenice ne morate da obeležavate ništa, zato što na njoj imate već provučenu rupu i ovdje kao kajlu na samoj ovoj remenici iza. Jesam ti rekao da neće da bude neke razlike. Pa sad znam što nisu pravili sedište, se manje vide ove pukotine. Jel? Pa dobro, to je auto star 17 godina, mora da ima to, to je neminovno. Ali probat ću i to posle da rešim nešto, nadam se će doći. Ali razlika, partizan no, crno-bjelo. Pre nego što skinete ovu plastiku, imate ovde ovu strelicu koja označava kad je radilica u nuli. Evo, to imate i na ovoj remenici utisnuto isto fabrički. Znači, naslonite samo remenicu, vratite u položaj gde je ona bila i da se dovede motor u fazu. Isto tako imate i gore na onoj gornjoj plastici. Evo, to isto imate, znači, na ovoj remenici ovde od bregaste i na ovoj plastici koja se nalazi iza same remenice. Znači, ja ću sada okrenem, neću da vraćam motor unazad, to nikako nije dobro. Ajde, za ove motore sa zupčasti kajšem je to možda i okej, ali za motore koji imaju lanac, nikako unazad nemojte da okrećete motor. Sada kada sam doveo, evo ovde, pregasta, ona je u nuli, znači poklapa se sa ovom crtom, 100%. Evo i radilica, takođe, je u nuli 100%. Evo. Znači motor je bio uzubljen kako treba, to je najbitnije. Sad šta sam primetio kada sam okretao dole motor na radilici, da je zupčasti kajš izuzetno star. Sad ovde može da se vidi koliko je kajš laba. Znači istegao se, evo po ovome može da se vidi, kada je stegnut kako treba, treba da ode 5 mm levo, 5 mm desno, ukupno 10 mm, znači to je maksimalno neko pomeranje zupčastog kajša, to jest to tačno pokazuje da je onda dobro kajš zategnut. Bez obzira što imate dole ono na samom španeru, onaj pokazate kao koliko treba da bude stegnut sam kajš. Sada kad sam video, znači da je motor u fazi i bio je u fazi, znači bio uzubljen kako treba, mogu da skinem ovu remenicu dole od radilice i da postavim dole motor, pa da skidam nosač motora i ovu plastiku kako bi došao do zupčastog kajša i da njega skidamo, pa onda idemo redom, pumpa za vodu, španer i ova mala rolnica. Skinut je ovaj nosač motora koji se drži na šasi. E sad ostaje ovaj nosač motora koji se drži na samom bloku. Njega drže tri šrafa za ključ 16. E kada se to bude skinulo, onda može da se odvoji ova plastika. Sada je sve dosta jasnije kada se skine ta plastika. Znači popuštam španer, kada njega popustim skida se kajš, obe rolnice i naravno pumpa za vodu. Evo i stara pumpa za vodu, vidi se kako je na ovaj odušak procurela. Evo je nova. Obavezno očistite ovaj deo gde treba sama pumpa da legne, 10 Nm. Pre nego što vratite ovaj nosač motora, možete da pogledate sa donje strane dalje dobar, znači ulje stoji, pošto je on hidraulični.
jer kad ovo na bubri dole, znači da je ulje već iscurilo iz njega i da je loš. Međutim, ovaj stoji baš kao da je nov, tako da nema potrebe da se dira, ali eto, uvek uradite tu proveru pre nego što ga vratite. Sa zupčenjem sam završio, znači to je sve spakovano. E sada, da bi zamenio termostat, mora da se skine alternator. Evo sad kad se izvuče alternator gde se nalazi, tačno ispod usisne grane. Znači, drže ga dva šafa. Sada kad skinete ove šelne, ne možete da izvučete ova creva sa termostata, zato što crevo udara u ovo veliko crevo koje ulazi u leptir gasa ovde. Da biste njega skinuli, morate da izvučete EGR. Ali naravno i tu se sve ne završava. Ova cev koja treba da uđe u donji deo termostata, toliko spekla da ova cev ne može da se izvuče. Pošto ne mogu da iščupam ovo crevo, i ceo termostat ću da izvadim kompletno sa ovim crevom. I konačno je termostat izašao. Znači, zainatio sam se, hoću da ga skinem, hoću da ga zamenim. Znam da postoji opcija da se skida i usisna grana, ali evo, ja sam to hteo da uradim bez skidanja usisne grane. E sada, evo, to je cev koja je i ovde ova brza spojka koja ne može da izađe. Znači, sad će mi biti mnogo lakše kad sve to izvučem napolje da odvojim tu cev na kojoj se nalazi i sam senzor od termostata. Kad je već otkačeno ovo crevo od usisa, odvio sam četiri šrafa koja drže ovaj leptir gasa i njega hoću da skinem i da očistim. Pa i nije toliko prljav. I čak nema ni ulje, ovo vidi se od turba, ali dobro, svakako sam kupio i ovu gumicu koja ovde dolazi. Kada skidate leptir gasa, preporučljivo je da i ovaj dihtum zamenite, zato što se on vremenom skupio. Nije to neka para, mislim da je to par eura. Ja uvek praktikujem, znači, da pre vraćanja svega sipam antifriz, proverim sve, da li negde ima neka curenja i tako dalje. Ako nema nigde ništa, onda pakujem sve ovo ostalo. Da biste izbacili vazduh, najlakše na ovo gornje crevo, jer ovo je najviša tačka. I evo vidite kako pada nivo antifriza sada u boci. Kada krene, to je, ajde da kažemo, delimično ozračeno. Svakako mora motor da se upali, grejanje na maks, ventilator u kabini na prvoj brzini i tako će najbolje da se ozrači. Evo, antifriz je krenuo na crevo, da ga spustim da bude ispod nivoa same boce, tako da mogu da vratim to crevo i vazduh u sistemu je u suštini 80%, možda i malo više, izbačen. E, sada da pređemo na sam alternator, pošto su ležaji dobri, to sam vidio, ne čuje se ni jedan, da proverim samo kakve su četkice. Nakon skidanja ove zaštitne plastike, evo ovde se vidi nosač četkica, da vidimo sad kako je stanje. Kolektor po jedan. Evo, vidi se koliko je ukopan, znači morat će da se stavi nov, i četkice, i one su blizu minimuma, tako da ću da uzmem kompletan ovaj nosač četkica i kolektor morat će da se zameni. Također, ovaj boost senzor koji se nalazi na usisnom crevu ispod leptira gasa, obavezno skinite, jer tu godinama zna da se nakupi, pa ajde da kažemo, ono malo ulje, masno da bude, zna nekada zabrljavi zbog toga, tako da obavezno ga skinite i brake cleanerom, znači samo brake cleanerom ga odmastite. Sad dok čekam delove za alternator, preći ću dole na trap da zamenim ova dva stabilizatora sa leve i sa desne strane i nakon toga skidam kočena klešta, pošto želim i njih da ofarbam, jer ova crna boja mi se nikako ne sviđa da bude na samim kočenim kleštima i na nosaču. Ovde ću da uradim novu nalepnicu, pošto se ova izlizala ovde skroz. A ofarbaću klešta, eto, to sam nešto malo pričao sa Pendom u koju boju bi bilo najbolje, s obzirom da je boja auta, evo, ona maslinasto zelena, jer sam felne, vidjet ćete već kad i budem ovaj doneo od farbara, ofarbu u onu zlatnu boju. I zbog toga hoću da ih vratim, to jest da ih vratim, da ih ofarbam, da bude ona metalik siva, jer ta boja će da stoji i uz njegove originalne felne koje sam dobio uz njega, a isto će tako ići lepo i na gold, to jest zlatne ove ultra leđera. Standardno za stabilizator, da ne može da se odvije ovaj šafa, da se ne okreće ova kugla u samom stabilizatoru, ja, znači, stavim ovde zvezda 6, nju potkočim s ovim velikim ključem i onda mogu da odvijam u maticu sa stabilizatorom. Kada menjate ove stabilizatore, obavezno menjajte u paru, zato što proizvođač koji kupite u većini slučajeva ne bude iste dužine kao što je onaj na drugoj strani. Drugi stabilizator još gori sa manžetnom. Rasturena ova prednja desna klešta, Zavod je tu napravio malo foru da ta klešta izgledaju kao da je to neki V12 motor ispod haube. Klešta izgledaju stvarno ono ogromno, ali u suštini najobičnija klešta, male su pločice, ništa specijalno,
Kompletne kočnice pripremljene za peskarenje. Sve je kompletno ispeskarano, ja sam sada to farbo, dosta vas mi u stvari pitalo čim je farban, kako se farbi i tako dalje. Znači ja ovo sve ispeskarim, to je obavezno, stavlja se primer u spreju i primer se stavlja samo znači da pokrije ovu površinu. Zatim ide takođe u spreju, imate da kupite, evo ja uglavnom ako kupujem ovu kao srebrnu ili metalik boju, uzimam je sa dosta ovih perli. I to ide dve ruke. Kada se to osuši, onda obavezno preko toga stavljam bezbojni lak. Jer taj lak u stvari zaštiti i samu boju koju sam ja naneo i u kojoj već ima lak, ali bez obzira na sve to, ja opet to lakiram bezbojnim lakom. Zaštitite sve ove gume koje se nalaze oko klipova, ovo zaštitite takođe. Znači, rasturite klešta, to je najmanji problem, mislim da to može svako da uradi, jer kad vidim da neko ofarba klešta, pa ofarba i pločice, pa i one žice koje su u stvari osigurači i njih ofarba, nije dobro iz razloga zato što ovu gumu zaštitnu, koju kada ofarbate, ona vrlo brzo ispuca, znači pocepa se, počinje da ulazi prljavština, vlaga, prašine i tako dalje i stradaju sama klešta. Traka može bilo koja, ja stavim onu krep traku ili onu American traku, koja ima ona vlakna u sebi, u suštini ona mi je najbolja jer ona se rasteže i mekane. Đorić vulkanizer me je pozvao, znači završene su felnove leđere. Ja sam donao i ovaj zimski set ovih 18-ica koje su bile na Audiju, znači imaju dosta tih ogrebotina od ivičnjaka da se takođe ofarbaju. Ao, to je ta boja. Majstore, pogodio si boju. Fenomenalno su ispala. Ofarbane unutra, s polja. Ajde vidimo šta ti ovde još radiš. Šta se radi na ovoj felni? Ova felna je, brate, kriva. To je krivo, katastrofa. Sve se to ispravlja, je li tako? Sve napravimo bez problema, budu kupala nove felne. A šta si već krenuo da vidimo ovde nešto na CNC-u? Aha, da, ima, evo vidi se ovde ovih ogrebotina. Znači sve to može da se vrati, da bude kao ogledalo. Pa da, u stvari kao što si one radio na AMG, onom C36. Imamo ovde, tu felnu je ovde za varivanje. Bije smaknice. E, evo interesantne stare felne. Znači i ovo isto radiš. Ako fali parče da se navari, da. To se posle obradi, naravno. Ona će isto ići na CNC, ali tako? CNC obrada, zlatno srce. Odlično. Biće fabrika. To je peskarano i to sve isto radiš. Peskaranje da. I ovo je super, zato što nije... Ultra fino. Tako je, baš fino. Ali su leđere ispale vrhunski. Znači sve što vam treba vezano za alu felne koje je tu u Kraljevu ili neka blizina, nije bitno. Videli ste čime se sve majstor bavi, evo i njegov broj telefona. Kaže majstor, gotovi zimski set. Ooo, ispale kao nove. Majstor, jesi ti zadovoljan radom? To. Samo još da dođe taj sneg pa da ih stavimo, a? Da gledamo, kako ide, brate. Šta ti čačkaš tamo? Ništa, imam problem, brate, sa ovom felnicom. Pa to nije mali var, to je malo veći, a? Metarski, brate. Mnogo jeste. Loš kvalitet felne i onda non stop puca. A, loš materijal. A, dobro, valjda će da se reši. Sigurno ću ga rešiti, brate. Pošto se, evo, za nekih par nedelja bliži već sezona da se montiraju zimske gume. Ove zimske, evo, vidi se da više nisu u nekom baš sjajnom stanju, šare skoro ispod polovine. Internet prodaja guma ima sada akciju na te zimske gume i tu sam se odlučio za Fuldinu gumu gde je komad 13.055 dinara. Naravno, uz to ide gratis dostava i puno nekih još povoljnosti ako kupujete gume preko njih. Uspeo sam da nađem nove cevi, originalne, sa holenderima, tako da neću morati da pravim ove cevi. Evo sada, pošto sam sve namontirao, ostaje da se sipa novo kočijono ulje i da se ozrači kompletan sistem. 2%. Novo kolektor je namontiran. Sad što se tiče četkica, samo su četkice zamenjene, eto uz neku konsultaciju električara, pošto je, kaže, original ovaj regulator napona, njega nismo hteli da diramo, već smo samo zamenili četkice. Dođi ovamo što si pobegao, već. Penda nam je danas malo bolestan, pa neće da se snima. Ali Penda, koliko si ti bolestan, toliko si ovo bolestno i odradio. Dođi ovamo, već da se kriješ iza tih vrata. Pogledaj, vidi kako je odrađen, vidi perlice kako su izašle. Penda, jel privodiš kraju? I ja sam pri kraju, a i auto. Koji si prvi da zalegne, vide se. Downpipe je stigo. Evo i razlike, znači fabrički, sa katalizatorima izdu i ovaj što je napravio doktor Pirke. Downpipe kompletno ugrađen, pričuršen svuda. Sve je napravljeno baš kako treba.
Evo, gore sam i vezao ove šrafove. Znači, tri šrafa možete da vežete dok je auto na dizelici, a onaj četvrti koji dođe iza njega od ozgo zavijate. Kočena klešta završena komplet. Ispalo je stvarno sjajno. Znači, obavezno kada zalepite ovu nalepnicu S3, to imate da kupite i na AliExpressu, kupujem, prodajem, nije ni bitno, obavezno je prelakirajte onim bezbojnim lakom. Krećemo sa zamenom varijabilne remenice, lanca, španera i diktunga poklopca ventila. Mališa se vratio sa odmora. Jači nego ikad. Osolio se dobro i spreman za rad. Vodite računa kad odvijate ovaj holender koji ide na pumpu za gorivo. Polako odvijete da vas ne bi pritisak benzina okupao ili ušao u oči. Obavezno kada skidate pumpu, imate ovu malu šoljicu, kupite novu. Ova stara vidi se da ima blaga već oštećenja. Strada bregasta, ali i sami opiljci. Od bregaste kada ona strada, ja i do ove šoljice upadaju dole u karter. Naravno ulazi u pumpu za ulje i zna se šta se dešava nakon toga. A da, i on je čist, nema skrame nikakve. Prvo odvijete ovu vakum pumpu, jer mnogo će lakše biti da se priđe donjim šrafovima od samog ovog deklija. E sad može da se priđe ovom donjem šrafu. Svi šrafovi su odvijeni, tako da sad ovo kućište može da se izvuče. Eto nam galančić. Brega dobra, nije oštećena. Da, nije, ništa strašno. Dobro, imao je neki mali zvuk, ono, kad se upali hladan. Vjerojatno dok ne nabije pritisak ulja u sam ovaj španer. Ali evo sad menjamo sve to, pa više toga neće da ima. Sada se postavi alat. E sad evo šta sam primetio, sam ovaj španer da uopšte nije dobar. Znači on ne smije ovako da kad ga ja pritisnem da on ostane u tom donjem položaju. Sad šta bi valjalo da imate kada radite ovaj TSI? Znači valjalo bi na otpadu da kupite od nekog TSI-a 2.0 ovo kućište. Evo kako je to isečeno ovde. To je čisto da bi se lakše videlo šta se dešavamo. I šta se sada radi, znači ubacite unutra u gedoru, sa ove strane imate ovaj kratak nastavak, stavite i sa time možete da odvijete ovaj šraf, a možete da kupite to, znači na otpadu to svaki 2.0 TSI ima isto to kućište, naravno ovaj koji je na zupčasti kajš. Sa ove leve strane treba da se stavi samo alat da se blokira ova remenica. Izduna i sa ove desne strane, znači da se ubaci ključ za odvijenje. Najbolje da se to odvije samo na sec. Eto ga, koliko je to bilo stegnuto. Zato je dobro da imate, znači, ovaj deklij. Bez ovog alata puca šraf. Da, 99%. 99%, zašto ovaj alat, to je gedora, mnogo plitko ulazi u ovaj šraf. I onda okrene unutra, a ovako kada se stavi ovaj deklij, znači ubacite gedoru, ovdje je kratak nastavak i onda se sve to mnogo lakše odvije. Fabrika, Audi original. Sad ćemo da imamo da li ima razlike u samom lancu, a evo i ovaj klizač se pojao. Evo koliko su se ukopali, sigurno par desetih. Evo odvijen je ovaj fabrički španer s ovim klizačem. Evo i ovdje se vidi koliko je i on ukopan, skoro pola milimetra. Možemo da montiramo novo španer, Ivis, da uporedimo taj novo lanac sa starim. Da li možda ima razlike da li se stari istegao, mada ne verujem, zato što je kratak. Gotovo i da nema razlike, to je nešto vrlo malo. U suštini ti lanci se ne istežu zato što su kratki, a jaki su, debeli. Šraf se stavlja novo, mislim to dolazi u variabilnu remenicu. Evo sad i stepeni. Sad skidamo, znači ovaj, stvari nazovemo ga kao alat za stezanje i da se stavi nov diktung obavezno. Može da se vrati dekli, nov diktung. Pre vraćanja ove male šoljice obavezno podmažite unutra. Evo je na samu šoljicu. Malo ulje se kapne. Kao da je bila tu, jel? Radi, funkcionira, ide lagano. I da vidimo sad to prvo paljenje. Dobro, tu će sigurno da se začuje taj varijator dok uđe ulje u njega. Pa i nije bučan. Odmah je sastavio rad. Da, verba malo duže dok nije nabio pritisak. Da, dobro, to zbog gore, ali nije bučan uopšte motor. Samo šapući. S3 je registrovan, tako da je odmah zakazano kod časova da ide na stage 1. Cold start. Naravno, bite tanken. Evo idemo. Obavezna stanica Lukoil. Napunjen rezervoar sa 100 oktana. To sam vam u ovoj emisiji sa M135 rekao da je vrlo bitno kada se radi stage 1, znači poneština kilometraža i pravac vilajnac.
ovo sam morao da snimim, evo ga, jedan rasni traktorista i to nemačke table. Pogledajte koliko je crn pozadi. On će promeniti boju definitivno ovog zadnjeg dela. Nema gužve, nema nekog saobraćaja, znači 3, 4, sad. Ima razlike u samom zvuku od nekih 4.500-5.000 obrtaja, to je naravno zato što je stavljen downpipe. Naravno postoje vibracije, ipak je ovo 4 cilindra motor, ali mogu da kažem da poprilično dobro ubrzava za 2.0 turbo motor. Desio se neki problem. Evo, stavili smo ga sad na drugu dizelicu u garažu, pogledajte koliko ulja kaplje. Skinut ću spleh, ulje je nešto oko filtera, sad dalje problem kućište filtera. Skinut je filter za ulje, ali verovatno pušta na gumici. Izgleda da je problem gumica, iako sam stavio novu, nigde nije bila uštinuta, ali izgleda da ona ne dihtuje kako treba, jer iznad filtera je sve suvo. Časlav je stavio nov filter. Obavezno, mislim, kao i ja, stavio mast, stavljena je nova gumica. I dalje nismo rešili problem. Evo, curi opet ulje. Sad vidi se da je gore negde sliva sa hladnjaka. Evo, našli smo šta je problem. Znači, hladnjak za ulje u motoru je probio. Vidi se ovde ulje iza. Neko je to već krpio. Pretpostavljam da je ovo neki tečni metal ovde. Dobro kad je izdao ovde. Naručen je nov hladnjak za ulje. Ja sam S3 ostavio ovde kod Časla, pošto on ima isto svoj autoservis kao i ja. Sutra ujutru će stići nov hladnjak. Penda je već krenuo po mene, evo tu je negde blizu svilajnice, ja ću malo da se prošetam da ne bi sjedao tu kod Časla, da ne smetam majstorima da rade svoj posao. I evo, videli ste da šta može da se desi, znači imao sam samo ludu sreću da prilikom povratka iz Švajcarske za Srbiju se ovo nije desilo, desilo se ovde i super što se desilo ovde. Tako da eto, nikada ne znate šta može da vam se desi na auto i kakav kvar može da vas zadesi. Vratio se nazad u svilajnac, S3 je rešen, stavljen je nov hladnjak, znači za ulje od motora. I evo, sad ga je Časla ponovo stavio na valjke i da vidimo šta će valjce da pokažu. Prvo merenje pokazuje 320,7 i 467 Nm. Znači da je mapu neko već radio, pretpostavio sam jer auto stvarno dobro ide, znači nisam ono bio 100% siguran, ali bilo mi je nelogično da tako dobro može da ide 2.0, a da je 265 konjskih snaga. Znači ovo je neko već dirao gore u Švici. Sad će Časla da proba njegovu mapu da ubaci, to jest mislim da vidimo da li može nešto da se promeni još, ali i on kaže da je ozbiljna mapa stavljena. Znači evo, ostaje 320,3, 473 Nm, to je sa stage 1, ne može više, kaže Časlav da je mapa idealna, bukvalno identična kako bi on u suštini ovde ugradio. Videli ste stanje, eto, uopšte auta na valjcima. Ja jesam iznenađen bio kako ovaj auto ide, nisam mislio da je nešto čipano, mislim, u Švajcarskoj saobraćaju pisalo 195 kW. Naravno, ovo što je rađeno gore u Švajcarskoj, mapa nije bila nigde upisana. E sad, što se tiče onog hladnjaka, o čemu sam razmišljao, znači, šta je u suštini mene tu prodalo da ja nisam otkrio, da kažem, eto, na vreme, da se nešto dešava oko auta, to je oko motora, to je da je zatajio senzor za nivo ulja u motoru. To ću svakako da zamenim. U stvari, prvo ću da proverim, možda je isključen, pošto to dijagnostički može da se isključi. Možda je kalibracija urađena da baš kad siđe dole ulje, ne znam na kojem nivou da bude, da se upali. Prvo ću to proveriti, ako je sve to u redu i znači nije namešteno ono da bude ispod minimuma, onda ću da zamenim sam taj senzor za nivo. Zato što kada sam izvodio merač, ulje je bilo nešto ispod minimuma, znači nije bilo čak i na minimumu, tada je već trebao taj senzor da prijavi da nisam imao dovoljnu količinu ulja u motoru. Konačno je posle 7 dana, mogu slobodno da nazovem borbe sa ovim S3, završena kompletna priča. Znači, Maju sam pozvao da dođe da mi doveze onog plavog BMW-a, kao nešto trebam da pripremim za snimanje. Znači, ona još uvek ne zna za ovaj auto,
Evo da napomenem, to je poklon za godišnicu braka, malo kasnim nekih 5 dana, ali prosto nismo stigli sve to da upakujemo jer imamo previše posla. Penda je završio svoj deo fenomenalno, znači auto izvukao kao da je iz fabrike. I sad još jedna stvar koju sam namerno ubacio za ovaj auto, to je ovaj meda koji se nalazi unutar, jer ona obožava ove velike plišane mede. Tako da sam i to uspeo da nabavim za danas i ostavit ću kameru negde sa strane, posle kada ona bude došla, baš me zanima njena reakcija, kakva će biti kada bude došla u garažu i videla njen novi auto. Inače, Maja je par puta dolazila u garažu ovde dok se radi o S3 i prvi put kad ga je videla, oduševila se bojom auta i uopšte felnama. Ali naravno nije znala uopšte da je to auto za nju. Možda je naslutila, to ne znam, ali onako nije mi to delovalo, baš kad ga je videla da je pretpostavila da to ide za nju, tako da sad ću baš da vidim reakciju kako će da odreaguje, evo tu je na nekih par stotina metara od same garaže. Idem. Epa Marija Cvijić, sveća nam godišnica braka. Borko, nije ovo za mene. Kako nije? Dobro, jesmo ti Penda i ja rekli da je to čovjek dovezao da se radi detailing i servis i tako dalje. Lagali ste me, svaki dan se dolazila i pričala koliko je auto lep. Eto, to je super. Evo vidiš i pas se obradao. Za koga je auto? Pa šta misliš? Borko. A čekaj, u auto? Ne, da moj meda leči. Pa gledali smo ga onda. Šta je lepš? Med ili auto? E, ne znam, to ti trebaš da odlučiš. Šta je lepš? Da, mi se i odlučiti si bles. Je ti se sviđa auto? Ne, ne sviđa mi se ni malo. Rekla si doduše 5 puta, kad si dolazi da ga gledaš da ti se sviđa, da je mnogo lepa boja, felna. Pa gledaj felna, gledaj auto, pa ide uz mene, baš je jak, pa ti si bles. Eto, to sam odabrao, da bude baš da ide uz tebe. Mislim da je to pravi auto. No, kako si lup. Prelep. Borko. Sediš da kako su udobna koža, gledaj volan. A da, volan je nešto posebno u tom autu. Kako je lep, vidio. On mi se od uvek sviđao na Audima ovih godina. Mislim, delo je kao da je auto 5 godina maksimum star. I uopšte svi ti detalji aluminijuma. Kako je sve lepo. Ovo od aluminijuma, pogledaj ovo. Da, da, svi ti detalji su fantastično odrađeni. On je savršen. Tu je prelep. Jer idemo u test vožnje. Ajde, sjedi. Ali samo pun gas. Samo pun gas. Znate kako Maja vozi. Ajde, vidimo kako taj budžet 1.6 ide. Ti možeš da voziš reli lagano. S ovim se završava serijal o S3. Nadam se da je nekom je bilo od pomoći ovo, barem što se tiče mehanike. Eto. A do nekog sledećeg budućeg klasika, veliki pozdrav od kompletne ekipe budućih klasici. Ćao svima. A kažeš ne voliš V12, a?